budim predveče. Sad smo stigli. Možda ćemo još uspeti da snimamo nešto za dana. Ni u Budimu nije gužva. Ruku na srce, mi smo stigli danas kasno. Međutim, možda ćemo sutra uspeti da ili preksutra da dođemo pre podne. Će biti snimci možda bolje, ali vidjet ćemo, snimit ćemo mi. Budim. Crkva Svent Matijaš. Ako se ja dobro sećam, ako nisam nešto pobrkao. Ribarska tvrđava. Eto je portera, strani brev. I sad ćemo uhvatiti jedan pogled preko Dunava. Evo sada se panorama Pešte, preko Dunava, centralno mesto za uzimam parlament. Ne znam koliko je to sad vidljivo, ali možda preko dana će biti bolje. Ovo je čuvena ribarska tvrđava. Ovo ovde je meni najlepši deo tvrđave, međutim, izgled je zatvoreno gore. Svi ulaze, samo možeš po malu gore. Ali ovde ima jako puno gore prostorija, raznih, ima gore kafić jedan, izgled sad samo u kafanu se može ići. Jedan pogled s druge strane. Ne moram ništa da govorim. Kogod je ljubite slatkog, vrlo su mu poznati ovi kadrovi. A i ako nije bio ovde, svakako je čuo. Tačno ispred Žerba, Cukrazde, posle sličarnice, je stanica Vrš Marti. Tako da se metronom dolazi direktno u posle sličarnice. Ovde je glavni ulaz. Arci ulica, Budimpešta. Radni dan prepodne, nema baš puno ljudi.
Još malo vaci ulice, jer slučajno smo naišli na ove Beograđane. Slučajno. Ovo je bulevar Bajče Žilinskog. A ne, ušao tu neku radnju. Čekamo je. Ovdje je centar udaljen par stotina metara na onu stranu. Ja stvarno ne znam koje je ovo zdanje. Ali jako lepo. Nismo pitali, ja sad prolazim i nismo pitali, ako nikoga nisam vidio to na znamenitostima. Ambasada Srbije. Srpska zastava na mađarskom nebu. Naša ambasada, ulica Domože Đerđe. A inače je to na Trgu heroja. Trg heroja je spomenik mađarske države za 1000 godina postojanja. I na ovom trgu praktično su svi njihovi kraljevi i sve najvažnije ličnosti iz mađarske istorije ovekovečene na jednom mjestu. Vreme je jako lepo. Sunčano i za snimanje, odlično. To su sve istorijske ličnosti, ispod svake ima njen naziv, odnosno njegov. Izuzetno monumentalno i veliko i trg je ogroman. Kod nas, ja ne znam da postoje ovako veliki trg. Ide. Tu smo iza Trga heroja, gde stvar je počinje zelena oaza grada. I ulica Platana. I park Platana, tu je iza Zoološki vrt, valjda ćemo otići do njega. Međutim, ovdje ima jedan predivan dvorac. Mislim da se zove Van Hunjadi, nešto ima veze sa Hunjadima. Mi smo bili u njemu prošli put i predivan i vratili smo se zato da ga vidimo još ovako preko dana, onda je bilo veče. A sad je tu ministarstvo, mislim da je poljoprivrede i neki muzej poljoprivredni, recimo. Sa predivnim parkom, a i park se nastavlja i ovo je sve jedna ogromna površina u gradu, zelenila, a ovdje je neko ogromno napravljeno klizalište, to nisam nikad vidio, možda samo u Kini postoje toliko klizalište. Dvorac je izuzetno star, ja ne znam, nisam vidio koje godine je građen, ali je jako dobrom stanju, iako se ne vide neki bitni restauratorski radovi da su rađeni, ne primeti se, ali je stvarno u odličnom stanju. Ima ovdje jedna kapija koja nije bila zgodna da ti padne na glavu. Dvor se zove Vajda Hunjad, znači jeste Hunjadi, ali neki Vajda Hunjadi, to sam zaboravio, ovo je unutrašnjost i fantastično, mislim, gdje god se okreneš. Ima tamo gore nešto širi ruk ispred jedne crkvice, tu se izda može ući, ali ljudi su unutra, sa predivnim parkom i zdanjima, ja ne znam kome je ovo trebalo. Ovoliko, koji je to imao namenu pre 500 godina, ne znam ja kada je ovo sagrađeno.
Jedna neobična skulptura. Zove se Anonymous. A inače ovde pored ima jedan restoran. Anonymous se zove. A tu tačno on gleda na poljoprivredni muzej. Nepoznati.